dan, poštovani gledalci. Želim dobrodošlicu u najnovije izdanje emisije Voca. Ovoga utorka vodimo vas u Kragujevac, srce Šumadije. Ali ni to nije sve, zato što vas očekuje i reportaža iz Slovenije. Folk diva Svetlana Ceca Ražnatović održala je spektakularni koncert u Ljubljani. Hiljade ljudi u glas pevalo je svaki stih, a Ceca je oborila i rekord posećenosti, obzirom da je ovo prvi put od kada je izgrađena dvorana Stožice, da je otvoren i treći nivo. Samo mesec dana, dva koncerta u Sloveniji i to prepune hale. Sad moram da krenem moje. Rekli bi ljudi juče snimila album. To je uvertira za sledeće pitanje. Gledala sam na Twitteru najviše čitam i gledam kako se šale na moj račun, u stvari kakve su mi reakcije na pitanje kada će album, kada će pesma o Džeju. Drago mi je što se ljudi raduju pesmi vezano za Džeje film, ali to nije moja pesma, to je pesma od filma. To nije moja, to je Džejeva koju sam ja prepevala, da pojasnim. Što se albuma tiče, već sam počela, znaš, onako da se smijem i ne brecam se više kad me pitaju, kad sam rekla, prestanite me pitati više album. Da, pa Braja radi i stvarno verujem u njega i niti ga presiram, niti ga zovem, zbog toga će me ubiti. Ali se nadam da će on zvati mene kada bude napravio još nešto novo. Eto, sabiramo pesme, polako samo, no stres. Ja sam strpljivo stajala pored bine i pratila repertoar. Repertoar Svetlana isti kao prošli put. Pa? Jesi ti čula za želje sa društvenih mreža? Pa jesam, neka čekaju ušće. Dakle, bit će. Pa bit će. Bit će i promjene repertoara, je li tako? Hoćeš li uvrstiti neke stare pesme? Sada malo... Na ušću je to apsolutno dozvoljeno, zato što nisam limitirana sa vremenom i mogu na ušću da pevam dokle god ja hoću svoje publici i bit će mi zadovoljstvo. Poslednje ušće je trajalo 3.40 i niko se nije pomerao sa livade jer im je bilo lepo i stvarno je bio ogroman broj pesama i raznoliki repertoar, ali me ne ograničava vreme. Ja kada radim ovako koncerte po regionu, to traje i organizatori traže da koncert traje 2 sata. Tu eventualno može da se produži na 2.15, 2.10, jer su takvi ugovori, vezana sam ugovorom i moram da poštujem pravila. Tu ne može sve da stane kada bih ispunjavala želje, ali ne mogu sad svakom ponaosob da objašnjam. Zato se i prave ti, doduše, ne tako često, ti veliki koncerti u Beogradu, gde imam apsolutnu slobodu i gde mogu da svojoj publici otpevam sve što je njima milo i drago i sve što je meni srcu milo i drago. Tako da ne brinu, kada se bude organizovao koncert na ušću, eto, trajaće 6 sati, ajde. Isplivao je snimak... Budem mogli da pevam. Isplivao je snimak sa nedavnog snimanja novogodišnjeg programa Radio Televizije Srbije, u kom si izvela pesmu koju ne izvodiš na koncertima, zove se Decenija. Decenija, zadržat ću pravo. Ja se izvinjam, a može i Decenija? Da, pa to su oni izabrali. Sa RTS-a urednici su izabrali splet pesama koje sad verovatno po nekom ličnom senzibilitetu ukusu, ali su i pogodili ukus publike. Vidim reakcije na to i drago mi je što se vraćaju te neke moje pesme, oživljavaju kao i Stereo Bol, kao i Zadržat ću pravo. Onda, šta sam još videla? Me se noće zove zemlju, možda je i dobije. Ja volim tu pesmu, privatno. Jaj, čulamo. Ubijena.
Ostavit ću mikrofon. Da. Krenim da džuskaš. Što više pevaš, to se više gleda. I pogotovo te stare pesme. Pa da. Ali te često kritikuju da zaboravljaš tekstove i misle da si ti koliko dugo ne izvodiš te pesme i zaboravila tekstove. Koliko često zaboravljaš zaista svoje tekstove? Pa ne, ja ne razumem. Kritikuju. Pa naučite vi 200 tekstova na pamet. Samo znaju da kritikuju, umjesto da me podrže. Jesi zaboravila neki tekst? Pa jesam 100 puta. Pa zaboravila sam Kukavicu koju pevam na svim koncertima. Stane mi mozak, ne mogu se setim. Nekad od premora, od umora. Nekad mi odlutaju misli. Ja sam romantična duša, pa zaboravim da što sam počela da pevam. Isto, isto. Ali znaš zašto? Zato što ja stvarno pristupam tim koncertima vrlo otvoreno, vrlo iskreno, sve se uživo radi, uživo pevam, živa svirka, dešavaju se i pehovi i greškice, ali to je sve nekako dobro ispadne, jer je prosto iskreno. A što se tih pesama tiče, tih starih pesama, pa na primjer treba mi da prođem pesmu koju dugo nisam čula i ja već kad krene pesma, naravno meni se vraća tekst, ali kažem, u tom repertoaru od 2 sata baš ne mogu želje da se ispunjavaju ili da neko izbacim. Onda kad izbacim tu neku, onda kažu što si tu izbacila, ubacila si ovo. Ajde, bogati. 7 godina bez albuma, ali su se hale punile i objekti kao da si juče izdala album. Kako to objašnjavaš? Pa objašnjam najprostije, to je zbog kvaliteta pesama. To su pesme koje će nadživeti sve nas i koje će sačekati mnoge, mnoge buduće generacije, što je naravno delo Marine Tucaković, Milija, Fute, svih tih autora koji su radili za mene, na koje sam izuzetno ponosna, sve te pesme, jer to je neko moje poslovno bogatstvo. I daj Bože da za sljedeći album isto imam toliko sreće da se pronađem u tim pesmama i meni je stalo da pevam nešto novo. Uvek mi je motiv više kad snimam nešto novo. Ljudi misle da sam ja lenja, da me mrzi, da idem u studio, prosto ne shvataju da to je umetnost. Ne možete forsirati kreativnost, ne možete forsirati nešto što neko treba da osmisli, da uradi. Nije to uzmem cement i blokove i zidam kuću. Ne, to je prosto stvar trenutka kada naiđe ta inspiracija, kreativnost i autori ne trebaju da se forsiraju, trebaju da se puste. Ja sam preslušala stvarno od 2016. kad mi je posljednji put izašao album i slala i Marini, još uvek je bila dobro. Mi smo preslušale, pa ja stvarno ne znam koliko melodija. Ili je to nešto što sam ja već otpevala i uradila, ili je totalno neinspirativno, dosadno, ne pokreće me, a ja stvarno ne mogu da sada snimam radi reda da bih imala novi album, nešto u što ja ne verujem. Odmor će doći u januaru, tada izlazi ta pesma koju si rekla da nije tvoja, sa tim sve kreće, a da li te Željko kontaktirao za taj duet kom je on lepo sve ispričao? Jeste, videli smo se, on je prebacivao sve vreme lopticu na mene, pa Ceca se ne javlja, ja naravno kažem po Željko se ne javlja i tako smo prebacivali lopticu s jednog na drugo. Videli smo se i dogovorili smo se u januaru, stvarno, sad se ne šalim. On je baš ushićen kao i ja i jedva čekam da uđem u studiju, završio je aranžman, to je ekskluziva. I trebali bi krajem januara da on i ja to otpevamo, ali mislim da ćemo mi to sjuriti za dan i onda ostaje da on to skocka, nalicka. Znaš, nikad mi nije producirao glas, da me on snima, jedva čekam. Čekam sadistu da mi se krvi napije. 100% će me mučiti. Rekla sam, on kaže, ma neću bre da te mučim, šta ti je. Znam te. 100% kaže, kako to pevaš? Ne može Lane tako, ne može tako Lane. Ne može tako da pevaš. Ne tražite ga, ne poznajem ga. Otkud vam ta ideja da sam plakala? Fenomenalnim nastupom pred više od 6000 ljudi, Saša Matić održao je koncert u hali Jesero. A evo kako je sve izgledalo iz ugla naše kamere. Thank you.
ovo je jedna zaista sjajna interakcija bila sa publikom večeras i mislim da nikad duži koncert nisi imao, toliko si osjetio da oni ne žele ni do kuće. Bilo je duži koncert, mislim nije bilo duži od ovo, ali je bilo sigurno i ranije, ali večeras je bilo nešto posebno. Ja u principu svaki dan pevam i znaš šta, ako se malo umorim, onda kad dođeš ovdje na ovu scenu i kapiraš koliko je ljudi došlo zbog tebe, onda nestaje i umor i sve to nešto negativno što ovaj posao nosi, ako ga ima. Nema ga često. Ima ponekad, ali to se zaboravimo jako brzo. Pretpostavljam da ništa lošije neće biti i na trgu na Zlatiboru za Novu godinu i 8. mart u Sarajevu. 8. mart u Sarajevu, jeste, svirat ćemo, baš se radujem tom koncertu, to je ono, eto, svirali smo u Beogradu mnogo od tih 8. martova, a sad je red došao na Sarajevo i baš se radujem. Radujem se na ovoj godini, ja volim praznike, volim te rituale i to mi je super sve. Radujem se Zlatiborci, ja godinama već nešto pregovaramo, pa hoćemo svirat, pa nećemo, pa svašta se nešto tu dešavalo, mislim, te oni mene zovu, ja sam već zauzet, pa obrnuto i tako dalje, ali baš se radujem na ovoj godini na trgu, na Zlatiboru i svirat ćemo u Beogradu za pravoslavnu Novu godinu, 13. januara na trgu. Evo, bit će stvarno sjajno. Šta bi, evo, aj sad zoomiramo celu godinu, jedna prelepa godina za tebe, da li ima nešto što bi brzo zaboravio ili nema ništa? A šta će ti ostati upamćeno za uvek? Kad me već pitaš šta bi brzo zaboravio, zaboravio bi brzo ove tragedije. Vladislav Ribnikar, ovo Mladenovcu što se desilo, ova devojčica iz Makedonije, eto, da se stane s tim već jednom, ljudi moji, daj da se okrenemo muzici, da se okrenemo pesmi. Da... A obzirom da je jako uspešna za tebe godina, šta ćeš pamtiti najviše? Šta ti najveći utisak ostaje? Pa jedan od utisaka je ovaj koncert večeras ovdje u Kragujevcu. Ovo je verovatno bila tačka na i. Ovo je bilo onako šlag jagodica na torti. Sjajno je bilo. I pre nego što da vidimo šta ćemo poželjamo gledalcima za praznike, da te pitam, pozdravio si prvo žene sad na kraju koncerta. Da li te zbog toga najviše u stvari žene i vole? A ja sam uvek pobornik toga da žene imaju najveći primat u našim životima i da definitivno svet postoji zbog žena. Šta da poručimo gledalcima za Novu godinu? Da im poručimo da imaju što više osmeha na licu i da ne dozvole sebi taj luksus da im ljubav zakasne. Prelazimo na deo kada ćemo pogledati što su to naše poznate ličnosti objavile na svojim društvenim mrežama. Reality par Aleksandra Nikolić i Filip Car reklo bi se da su konačno uplovili u mirnu luku. Aleksandra broji sitno do porođaja, a izgleda da će par živeti u Beogradu. Iako je do sada bila kod Filipa, Aleksandra je na svom profilu izbacila fotografiju stana koji je u fazi renoviranja i u kojoj će se uskoro useliti. Da li je ovo Aleksandrin stan ili su zajedno ulagali, to ne znamo. Ali nadamo se da se više neće razdvajati, već da će zajedno odgajati ćerkicu. Kao grom iz vedra neba, odjeknula je vest da se najbolja srpska atletičarka Ivana Španović razvodi od supruga Marka Vulete. Ivana u poslednje vreme nije objavljivala njihove zajedničke fotografije, ali svi su to shvatali kao njeno čuvanje intime. Ne znamo razlog zbog kog je Ivana rešila da stavi tačku na dugogodišnji ljubavni odnos, samo je potvrdila navode tako što se oglasila na Instagram. Tinejdž zvezda Anđela Ignjatović, poznatija kao Breskvica, nastupala je u Parizu. Možemo vidjeti kakva je atmosfera vladala tokom večeri gde su svi pevali u glas njene hitove. Ovaj odlazak u Pariz Breskvica je naravno iskoristila i za fotografisanje i posećivanje lepih mesta. Reklo bi se da ova mlada pevačica polako osvaja Evropu, jer je pre ovog nastupa pevala i u Londonu.
Sloba Radanović nastupao je za vikend u Švajcarskoj. Poznato je da je ovaj pevač miljenik žena, ali fotografija koju smo mogli da vidimo na njegovom profilu baš to i objašnjava. Sigurni smo da je ovako uglavnom na svakom Slobinom nastupu. Ali naravno, za kraj napornog dana pratioce je pozdravio fotografijom sa svojom suprugom Jelenom i sinom koji su mu najveća ljubav i podrška. Poštovani gledalci, toliko za današnje izdanje emisije WhatsApp. Mi se vidimo već sutra u isto vreme i na istom mestu, samo na Red TV-u. Ja vam želim prijatan ostatak dana. Doviđenja!